imate original svog CD-a sa sobom, jer ja ovdje imam samo kopiju. No. Ja nisam idealna devojka, ali mislim da sam jedna sasvim normalna osoba.
Nije vredno pola. Nije vredno pola, pa ja sam bolestan od kad sam ljubosna. Mislim, ne tako vredno, tako sjajno, tako bajno. Prosto da zavoliš na prvi pogled. Ona svoju seksualnost i priloči se one multikulturalne, multibilateralne, multietničke, sve sve te multi likove koji su puni pare, koji imaju već neku misicu ili neku manekiku za ženu, a ona se ima fera, mislim, oni bi onda mogli da vode na neke daleke destinacije, da se tamo da te viđaju, a ja bih sedao kod kući, čuo bih decu. Mislim, ja nema para da idem ni do Bečića, moram se vidjeti kući smo. Nekaj da se vozim gradom i razmišljam kako ćeš da me ostaviš i to me bi mnogo nervira bolje sada. Sedi ja ću. Šta da ne mogu posle dva dana u istome? Šta da radim? Kako da rešim ovu situaciju? Ja ne mogu da verujem. A ne mogu da verujem zato što ja ne mogu da verujem da ti ceo dan, po ceo dan držiš taj telefon. Znaš šta telefon po ceo dan ako ne bi se mojim? Ne, kako ti kući? Kako ti kući kad se leo? 4:15. Za 15 minuta treba da idem na izložbi. Kako da idem kuće? Ajde mi objasni. Na izložbi, profesionalni fotograf. Čekaj, ti svesni šta si ti sad uradio? Ali nije problem ni to. Mene više muči šta ti radiš po ceo dan na telefonu ako ne gledaš ništa što ja postujem. I šta ćemo sada da radimo? Šta ću ja danas da postujem? Sad će svi da gledaju da kažu, aha, 4:15 posta nema. Hoćeš da ljudi pomisli da se nama nešto desilo? Ne! Ti hoćeš da ljudi pomisli da se njemu nešto desilo? To hoćeš? Ne, šta mi maš? Reci ti daj što mislim da mi mašaš u kome da pričam. Reci mi, pošto stalno govoriš da si pameta, da si ti pametni, da sam ja glupa žena, a ti si pametna muškarac, daj sad rešim situaciju. Nemoj da mi rešim situaciju. Šta to znači to da tako to mi maš? Ajde, ne, da ovo pomoći! Ha ha ha.